želite samo za jednu noć. Maja u sukobu sa gledaocima, brutalnim kritikama je doveli do ludila, car pozeleneo od muke, pa reagovao tenzija na vrhuncu. Milja iz Raške uključila se, kako bi prokomentarisala večerašnje goste, pozdravila bih Alex, pozdravila bih i Maju, iako nisam njen fan, da si mi bliže, ne znaš, šta bih ti uradila. Bolje da te ovako posavetujem, saslušaj, ja sam starija žena. Dete, sama sebe kvariš tim rečima i odgovaranjem starijim ljudima, rekla je gledateljka. Mnogi su pokušali moju reakciju da izazovu preko drugih ljudi, ali nisu uspeli, rekla je Maja kratko. Odmah potom, usledilo je novo uključenje, ja ću biti kratka, a ovo se odnosi na sve zadrugare. Biti neobrazovan, neotesan može svako. Zadrugari moraju znati kojoj grupi žele da pripadaju. Moram da kažem kakva je razlika između Mine i Maje. Mina je naplaćivala svoje usluge, a Maja nije, ali je i Maja imala mnogo partnera, gomila je tu prošla i sa svima je bila na javnoj sceni. Maja se ljuti što je ljudi kritikuju. Šta je ona lepo pokazala tamo? Tebe žele muškarci samo za jednu noć, komentarisala je gledateljka. Ja mislim da ja imam kvalitete, kao što sam pokazala i svoje loše strane, većina zadrugara, na primjer, smatra da ja imam dobru dušu, to je meni najbitnije. Nikada sebe nisam smatrala sveticom, ali sam sve radila kako sam želela, govorila je Maja. A koja je tvoja profesija? Niko te od njih nije ni voleo. Da li te je voleo Mensur? Čorba, nije bitna škola, čime se baviš, šta si po profesiji, ispitivala je gledateljka. Ženski sam frizer, radila sam kao hostesa, a onda sam ušla u reality, odgovorila je ona. Stalno je ljudi pitaju jedno, te isto. Nemojte je pitati tablicu množenja, jer to sigurno ne zna, ali je dosadno, ja bih sada ustao i otišao, besneo je car. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.